moj tata i moja mama nikada nisu imali 7, 10, 11 ili 13 godina. Oni su odmah rođeni, namršteni i nervozni, sa bezbroj otužnih svađa i sitnih prebacivanja. Oni su, čim su prohodali, počeli da se sapliću. I čim su progledali, odmah su bili kratkovidi. Zato posmatraju život očima rođaka, suseda, očima dnevnih listova, očima vesti na radiju, očima tuđih navika i tuđih običaja, očima tuđe pameti. I čim su progovorili, progunđali su i potajno počeli među bebama da ogovaraju život. I sad ga ogovaraju. Znaju sve pravde i nepravde i večito isteruju nekakve svoje istine u zadihanoj želji da objasne, da poprave, da spasu ovaj svet. A nebolje u tome što svet uopšte i ne zna da oni u njemu postoje. Moj tata i moja mama jednostavno ne umeju nijednu stvar da shvate neozbiljno i luckasto, kao patkasto bjeganje meseca iznad krovova, kao skakutanje drveća na jednoj nozi duž drumova i namigivanje svetiljki i reklama kroz noć. Pa su im zato i pobegle najlepše detinje godine, kao srebrne ribe iz sporih, nespretnih ruku. Njima je čvornovati drven svaki trenutak života. I nezgode i ljubav, i crna kafa je pletivo. I oni sve ređe izlasci u pozorište i bioskop. I svakodnevne jurnjave na tamo neki posao. Slušam iz druge sobe, pa oni čak ne umeju prirodno ni da se svađaju, nego se stalno ponavljaju. Kao da su pre toga na pamet uvežbavali jedan te isti bes. I bojim se na kraju, kad budu umirali, veštački će i vrištati, kao da su pre toga dugo nameštali usta i uvežbavali strah. Moj tata i moja mama nikada nisu bili bezbrižna, bucmasta deca. I meni ih je ponekad tako iskreno žao, što nikad neće shvatiti da jedna nađena krpica može u našim glavama da liči na balsku haljinu, da jedna stara stolica na kojoj se klimatamo može divno da zameni sve avione i brodove. Da šaka peska, kad hoćeš, vredi više od pustinje. I malo vode na dlanu, više od okeana. A neprekidno ponavljaju, stavno mi isto ulivaju u ovu tršavu glavu. I teraju me da verujem
Jedno je biti stvoren, a drugo biti ostvaren. Postoje roditelji koji od dece zahtevaju da ih u svemu naslede. I jedno kad odrastu, da sasvim na njih liče. Ja hoću da ličim na sebe. Ako mi se to nudi, da budem kao oni, nikad se neću ostvariti. Ostaću stalno započet.